Dobrodošli u Aleno video! Vatra! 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 Ćao, ja sam Daša, ovo je životinje. Ovo je epizoda 20, ne znam, ja tražimo kamenje. Našli smo ga. Daj! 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 Šta je ovo? Daj! Daj! Bježi, volim. Šta vam treba pomoći? Treba nam kamen. Treba nam. Možete nam dati? Please? Treba će nam. Imate nešto zamijeniti? A šta da zamijenim? Životinje u rep! Kako ću ja bez repa? Pa evo ti štap. Ne može, ovo nije dovoljno. Bro. Šta je bilo? Super, stavit ću sebi, evo vam. Šta ćemo sad bez naše kose i repa? Pa ništa, narašće nam, ako nam naraste. Ti pi kafu, jesi čuo? To nešto. Možete znate šta je to? Da li možete prepoznati? Kliknite na žbunje. Da li je to glupa lisica? Ajde vi... Jest, to je glupa lisica. Da li ćemo je da vidim šta će uraditi? Eto ukrade nam kamen. Jeboli je otac. Ništa, morat ćemo ići kod njene kuće da joj ukrademo, a mi se vidimo u drugom videu. Like i subscribe ako se nasmio i barem uživo. I kokice svađajmo, a mi se vidimo u drugom videu.